što se tiče naplate, ja moram da priznam da je u posljednjih nekoliko nedelja naplata slabija nego što očekujemo i slabija u odnosu na ono što smo mi navikli, ali mi imamo razumevanja, vanredno stanje u toku, u ovom trenutku najbitnije je da se svi zaštitimo, da budemo svi živi i zdravi. Obzirom da je zaključkom vlade pre nekih 20 dana obustavljen rad sa strankama i obustavljen rad svih šaltera osim poštanske štedionice, mi smo uz poslednji račun koji smo poslali našim korisnicima poslali jednu vrstu dopisa, pisma ili molbe, da nazovemo to pravim rečima, i objasnili ljudima kako i u ovoj situaciji mogu da plate račune, a to su neka tri načina. Jedan način je preko poslovnih banaka i poštanske štedionice, drugi način je elektronski, odnosno preko aplikacije, preko poslovnih banaka takođe, koji određeni broj ljudi ima, a za one koje baš ne mogu na jedan od ta dva načina, mi smo u svakodnevnom kontaktu sa predsednicima kućnih savjeta, odnosno upravnicima stambenih zajednica, većina njih je izašla iz susreta, oni prikupljaju novac od stanara i stambenih zajednica, naši inkasanti izlaze na teren, prikupe taj novac, ubace u sistem i zatim vrate ljudima priznanice. Ovaj vid naplate poslednjih dana je sve aktuelniji, eto ja apelujem na ljude kogod je u mogućnosti da ne čekaju da se gomilaju računi i da eto na jedan od ta tri načina izmire svoje račune, jer mi naravno kao svako preduzeće imamo određene troškove, ovaj gas mora da se plati koji trošimo za zagrevanje stanova, imamo troškove struje, imamo i ostale troškove, ali eto za sada se borimo, naravno imamo potpuno razumevanje za situaciju u kojoj se svi mi nalazimo i najbitnije u svemu je da svi ostanemo živi, zdravi i da se sačuvamo od ovog virusa.